Književnici, slikari, vajari, teolozi, muzičari, istoričari i arheolozi bili su gosti manifestacije Petrus nastamba umetnika koja je održana u danu slave manastira Pokrov Presvete Bogorodice u Lešju. Veliki broj posetilaca iz različitih krajeva Srbije posetio je ovo sveto mesto, a neki od njih pitali smo šta za njih ono predstavlja. Došli smo malo u crkvu, ako može da nam Bog pomogne, jer drugo nam ništa izgleda više ne može pomogne. Meni se sviđa ovde, ja volim svetinje, možda sam pobožna onoliko ko smatram da je dovoljno, a liturgija je bila divna. Posle toga trpe za ljubavi i šta ćeš više lepše ovdje da gledaš ovaj narod, voda i vazduh i sve. Nekako tradicionalno je postalo da sam svake godine ovde na slavi manastira. Ipak se osjeti kao da se čovjek preporodi i padne neki teret, olakšamo se. Došla sam ovde za blagoslov, za decu, za zdravlje. Prvi put sam ovde, osjećaj je lep. Manifestaciju Petrus nastamba umetnika organizuje književna zajednica na seobina umetnika Leštijanska pustinja punih 15 godina. Manifestacija datira od 2004. godine. Posle 600 vekovnog zatišja danas postaje internacionalnog karaktera i ne mislim da samo gradovi i metropole mogu da imaju centre kulture. Ovo mesto proglašavam ne od danas, već od 2004. godine centrom srpske srednjevekovne kulture u jednom selu pod Lešju, pod vedrim nebom. Pored srpskih književnika, slikara, teologa i istoričara, manifestaciji je prisustvovao i specijalni gost iz Rusije. Pukovnik, doktor filosofije Vladimir Aleksandrovič Babošin, urednik almanaha Sveži izgled, gde su zastupljeni pisci iz Paraćina i Srbije i celog sveta. U Bogorodičinom Edenu kraj samih izvora Vrela, nadomak manastira u Lešju, prisutnima se obratio i Vladimir Aleksandrovič Babošin. Желаю вам всем здоровья, всего самого доброго вам, вашим детям, вашим близким. Прекрасной, многострадальной Сербии. И мы желаем только всего самого доброго вам. U danu slave manastira Pokrov Presvete Bogorodice u Lešju, ovo selo kraj Paraćina posetilo je više od 1000 ljudi. Manifestacija Petrus nastamba umetnika koja je održana u sklopu ovog praznika društvenog je karaktera i prilika za upoznavanje naše kulture, tradicije i običaja.